Ma, ko je to sa nama? Kako je to? Da. Može. Može. Ajmo, čekaj Mina, šta je ovo? Sijaš, blistaš neke umotvorine, nova ti. Pa da, mislim da neke stvari koje su se izdešavale, na primjer one noći kada sam negde i vas napala, prosto mislim da se to nije te noći desilo, ne bi u stvari mogla da progledam i ne bi videla neke stvari, tako da novi život, nova revolucija, neke nove stvari se dešavaju i prosto čovjek shvati u stvari ko je i šta je i koliko vredi, tako da došla sam da ispoštujem ovu poslednju emisiju, da negde stavim tačku na celokupan odnos između mene i mog bivšeg partnera i da nastavim dalje svojim životom. Inače, spremam se, tako da nemam nešto ni puno vremena, idem na putovanje sa mamom i bratom, idemo malo u Španiju, idemo da uživamo. Ko je dobio Viktorovu kartu i Viktorovo mesto, s obzirom da je on bio planiran i uplaćen? Pa mama i brat. Oni su na tom mestu, naravno, a on opet, naravno, ima svoje honorare, pa može sebi da obezbedi šta god poželi. I s kim god poželim. Naravno. Što se mene tiče slobodno. Moram da se vratim opet na ono što se onu desilo, noć. Ajde, onu vraćamo noć. se, ali da i to kad se sad ispričamo da stane. Može, Naravno. ali baš je bilo onako dramatično. Da. Stvarno je bilo dramatično, ona tvoja jurnjava, nemoj da snimaš, nemoj da daješ intervju. Jeste, pa jeste. Čekaj, da li je bilo krivo tebi što si uopšte došla tamo ili njega koji te, bukvalno pogledao te je, ali totalno iskulirao? Iskreno ti kažem, meni ništa nije krivo. Ja uvek kad radim, zna se da ja radim transparentno i otvoreno. Ma da li ću da se isponižavam najviše na svetu, ja sam to. I ljudi su naučili na mene da sam ja tako kako jesam. Možda je to bio pogrešan potez, ali na kraju kad negde vratim film i pogledam kakve su se stvari sve izdogađale posle toga, mislim da je to meni u stvari trebalo i da negde su mi se otvorili neki drugi vidici, da sam negde onako stavila prst na čelo i zapitala sebe da li meni ovo uopšte potrebno. Tako da u stvari stvarno i kad mene pogledate... Tebe kad pogledamo... Da, mislim da koliko god i kako god da je naša ljubav bila, ja mislim da mene ipak neko zaslužuje ko će više me poštuje, ko će me voli i ko će mi da onako pravu snagu i ljubav u svemu tome. Naravno, ne planiram odnose, niti bilo šta, želim da radim na sebi, kao što sam negdje i rekla. Moji su uz mene i oni su mi najveća podrška. Ima naravno i pojedinih ljudi koji su i van svega toga uz mene, koji pokušavaju da me izdignu iz svega toga i iz dana u dan mi samo pričaju kakva sam ja. Ženo, stani ispred ogledala i pogledaj sebe. I onda stvarno nekad kad pogledam sebe kažem, čoveče, znaš, nekad su oni u pravu, ja možda imam ishitrenu reakciju i prema vama, možda nisam bila u tom momentu korektna i okej, ja se uvek izvinim i ja kažem, ja nisam u redu, ja nisam bila u pravu. Dobro, bila ti je žuta minuta. Bila mi je žuta minuta, u tom momentu sam to osjećala, htela sam da ispoljim, htela sam da kažem sve što sam imala, ispalo je tako kako je ispalo. Mnogi stvari možda nisu takvi ili jesu, mnogi su komentarisali i po intervjuima, da su se događale neke stvari, ali opet niko nije čuo to iz mojih usta. Razumiješ? I može svako danas da priča šta hoće, ali ja sam negde onako dostojanstvena kao i obično i ja nisam taj tip devojke da bilo koga namešta i da bilo kome pakuje neke priče. Svako priča o sebi, svako je pokazao sebe kroz svoje sezone, da li sam ja bila najgore ili taj neko. Mislim da ljudi uvek mogu da se vrate na sve to i da sve to negde isprate. Tako da sve ono što je bilo iza mene, negde sam stavila posljednjih nekoliko dana jedan veliki zid, isplakala sam sve što sam imala, što me mučilo i morilo i samo sam se digla. To sam ja, takve su i ribe, negde ribe na kraju kad preseku, one preseku i one nastave dalje. Sad, da li će nekom da bude žao ili ne, to opet nije moja stvar, ali zna se da ja svakom uvijek želim sve najbolje i sve najlepše i baš im želim ono što oni to žele. Čekaj, nekako ste nedorečeni ostali, međutim, evo sada i Viktor je večeras nešto dao. Oglasio se, tako je. Nekako ste ostali nedorečeni, ali polako, delić po delić pričate. On je rekao da se neki izlazak desio, pa da je bila neka drama. Hoćemo li konačno čuti šta se desilo? Pa iskreno, mislim, šta je to toliko dramatično? On je negde bio taj koji je najavljivao da će on sve to da iznese, da priča i ja sam opet negde ta osoba koja opet drži do tih nekih stvari i svoju privatnost želi da zadrži za sebe i ja i dalje stojim pri tom stavu, a sve ono što on bude želeo i hteo da pokrene u emisiji, naravno ima puno pravo i ja se neću ljutiti ako će njemu biti lakše da sebe opere,
kroz neke postupke, ja ću reći izvoli. Ali ja kad kažem ja jesam možda u nekim stvarima pogrešila, bila sam i bučna i svađali smo se, imali smo onako neke malo teže reči, ja ću reći da jeste, to je istina. Ali ako ćemo da pričamo o svemu, onda ćemo pričati iskreno. Tako da dok on ne bude krenuo, ja neću ništa pričati. To je ono što sam rekla i negde sam sebi obećala da ako pričam loše o svom partneru, to znači da ću ja pljujem o sebi. Znači da ima da se kaže nešto loše. Čekaj, ali to nije loše, to je činjenica što se desilo. Ali kao što je on sam rekao da sam ja i ovako i onako, samim tim je rekao da je bio sa lošom osobom i opet je negde po sebi to pljunuo, rekao, tako je. Da, ali ja sam opet negde rekla, ja možda u tim momentima gde sam bila jako loša, ja sam pričala sa svojim prijateljima i drugaricama i rekla sam neke stvari koje su se desile, ali opet neke stvari nisu izašle iz mojih usta, tako da svakako uvek ja pamtim najlepše. Da nije video nešto što ne treba da vidi kada ste izašli. Da nisi ti videla nešto što ne treba da vidi. Pa mislim, znam mnogobrojni komentari uvek ima koje kakvih i priča i svega, ali nije sad to toliko strašno kao što ljudi nagađaju. Ali opet negde i vi shvatate sigurno da kad imamo neku privatnost, bar koliko toliko ispoštovanja prema našem odnosu i prema ljudima koji su nas voleli, trebamo nešto da zadržimo i da kažemo sebi ajde, možda i jesmo preterali granicu, možda smo se psovali, tukli, vređali, mislim sad ja to nabrajam. Možda nema šta nismo rekli jedno, ali ajde to da ostavimo za sebe. Ne moramo da budemo kao pojedini koji su se blamirali, što bi mi to radili? Ja možda jesam takva. Ali čekaj, mi ne morate prekidati, možda to dugujete ljudima koji vas prate, ljudima koji su stvarno vaši fanovi, koji su vas zavoleli kao par. Njima je fair reći šta se desilo. Jeste, iskreno, evo i ja se čujem zaista sa dosta žena koje su uz nas i sve i nekako i njih sam smirila i objasnila im da neke stvari moraju da shvate da prosto privatnost je privatnost. Ono što su gledali, oni su to gledali i postoji jedan deo koji prvenstveno ja, mene tiče, to samo ja želim. Da li on to želi, to ne znam, to ću vidjeti večeras. Ali ja kao ja želim to da ostavim sa sobom. Ne želim to da dajem nikome, ne želim da dajem da se neko sladi, ne želim da dajem da to se provlači kroz medije. Prosto sve to što je bilo loše, ja hoću da ostavim uz sebe i da to kada prođe neko vreme, to bude moja prošlost i da pamtim samo ono najlepše. Nadam se da i koliko god je to on da je mlad i sve te neke stvari, nadam se da koliko toliko i on ima poštovanje prema svemu tome. Jer opet gledaju porodice naše. Tako je. Videli smo te ispred... Ja znam da su i naše porodice umešane u sve to i da one znaju pravu istinu i opet negde i lakše kada moja majka zna istinu i kada njegova majka zna istinu, ali prosto neke stvari, ono što sam malo pre rekla i nadam se da se vi ne ljutite, treba da ostane opet deo naše privatnosti. I koliko toliko ja želim i da dočaram ljudima da shvate da ne ostanem nedorečena, ali opet da i neki deo zadržim za sebe i za nas. Kaži mi, videli smo te onaj dan ispred Pinka, spekuliše se da ulaziš u Elitu 10. Da li misliš da on možda ne pravi neku priču za ulazak u Elitu 10? Jer vidimo, kažu, sad je bio sa Minom, sada će se žene otimati oko njega, diguje sebi cenu. Kako to komentariš? Mina mu je digla cenu. Mina mu je digla cenu. Okej, da, to mi svakodnevno govore, ali ne smatram da mu je na taj način potrebno da se diže cena. Mislim, on će uvek biti Viktor, ali bit će uvek bivši dečko Mine Vrbaške i to je normalno. Mislim, ja sam toliko godina u realitiju i opet ne želim da kažem da sam ja nekog stvorila, ali ja sam nekom dala prostor za sve ovo danas što ima i opet koliko god je u nekim momentima to loše, ja sam nekom dala da može iz svega toga da izvuče dobro. Tako da nadam se da će to negde i da poštuje i da ceni. Ja nisam htjela ni u jednom momentu da ukaljam njegovo ime, niti bilo šta, ali da se priprema priča za 10, ne smatram to. Inteligentan je on jako, to moram da kažem. On je mnogo namazan, mnogo inteligentan i ono što sam ja prošla, ja sam negde to sve njemu prenela i naučila ga nekim stvarima, a dodatno i on mene učio nekim stvarima, tako da smo se negde upotpunili u svemu tome, ali mislim da on želi da nastavi da se bavi sa judo i da želi da ostane u svom sportu, da bude taj Viktor Gagić neuništivi u tom
partelu, kako se to već kaže, tako da i dalje mu želim svu sreću. A ti, nakon Elita svih 10? stvari. Ne. Malo ono bilo Ono je bilo šala, fora. da se ne ljutite. Negde boginje kad iša, rekli smo ajde idemo mi kao žene da to damo, ali opet kad pogledam u stvari klip je imao mnogo pregleda i to mi je drago, da. Da. Smo napravile bum i ja moram da vam kažem, meni je Instagram, TikTok poruke, meni je eksplodiralo. Zapalilo se. Da, svi su toliko kao bilo je u stvari 50-50. Mnogi ljudi žele da me vide, a pojedini neiskreno negde ja sam stavila tačku i ono stvarno što sam ti rekla posljednji put, definitivno idem u penziju, vidim kakvi ljudi ulaze i neke stare priče se vraćaju, neki noviteti dolaze od maloletnica do starica, mislim, Starica. ono što kad sam videla, rekao, majko A čekaj da mila, te pitam. kad se setim, rekao, ja sam imala nekad 17, vidim Pa i tebe smo devojka je- sačekivali. Ali kad ja pogledam Ispraćali. svoj profil sa 17 i nečiji profil sa 17, to mi je ono malo... Zastrašujuće. Da, mnogo su Pa sada ne prezaju ni od čega i već imaju neku taktiku za ulazak i već sad- izgovaraju Nagledali reči. su se ljudi realno. Sad kad si rekla, evo moram da se vratim na Viktora, rekla si da ne ulazi, jel ti sada drago što neće ući da ga tamo recimo raskomadaju te neke nove pojave? Ne, pa Neke iskreno- maloletnice, lakog morala. Ne, pa iskreno, ako on želi da uđe, ja bi volela. Mislim, jer nije opet na meni, šta god on poželi, to je meni tako. Ako on to hoće. Mislim, nije moja stvar. Ali mislim da on ipak nije za to i mislim da je on neko ko treba da se vrati u svoj sport, jer svoj bes i sav taj... Energiju. Sva ta neka energija, ipak mislim da treba da ostane na njegovom terenu, jer smatram da reality može u nekom momentu da ga ugrozi zbog nekih situacija koje je imao u prethodnoj sezoni sa mnom i sa Borom, agresije. Znaš, to se sve tumači, to svako može da vidi i onda to negde njemu može da šteti. Tako da mislim da je njemu najbolje da se on bavi sam sa sobom u spolju. Jesi mu zapevala na kraju vidi dok si mlad? Nisam. Čekaj, a zamisli situaciju, on na kraju uđe u 10 i tamo krene da te blati. Šta bi ti uradila u spoljnom svetu? Pa rekla bi samo o bivšima sve najbolje. Da li bi to rekla? Jer posle njih mi ide nabolje, tako da, kako se ono kaže, jao, Ne bi samo ušla. ma kakvi ne bi više ušla, ja sam rekla, ja sam završila sa tim. Svi kažu, evo danas smo Znam, vidjeli svi Anđela kažu, ispred, videla on sam kaže i snimam ja. intervju. Snima, Okej. da, ja verujem da će mnogi ljudi ući, ali ja stvarno kad kažem, evo ovog puta, ne znam, mama znam da će mama ovo da vidi i ona zna da ja stvarno psihički nisam više za to. Ostarila sam, dolaze neki novi klinci, dolazi omladina. Ti si odrasla u tom realitiju. Mislim da oni trebaju to da nastave, da vuku sav taj teret, da ja negde treba da ostanem po strani, da ja gledam sebi i da gledam više da se negde ostvarim kao majka. Jel ti se probudio taj instinkt? Jeste, da. Ja imam to dugo u sebi i to je ono uvek posljednjih godinu dana što pričam, to mi je negde želja jedina koja je ostala, jer znam koliko je lepo biti majka. Znači, Znam to sve po Borisu i kad sam odrastala sa njim, mislim da je meni negde i vreme i da mi je vreme da se sklonim iz celog ovog show biznisa i da negde onako budem neka figura po strani koja će se eto pamtiti da li po dobrim ili lošim ko kako bude želeo da vidi, ali mislim da mi je vreme da se nekako distanciram, da izađem iz svega toga. Ovo je već 10. sezona, to je već 10 godina, ljudi moji. Znači ja sam prije imala si 17, godina pa ti vidi. imala skoro 17, tako da mislim da definitivno da treba sa svim tim da stanem, jer nekad ja ne znam da se kontrolišem u tom prostoru i mislim da bi iznova pravila greške i zato... Čekaj, Mina znači uskoro beba, ako Bog da. Mislim uskoro. Sama sam, pa ne mogu da kažem da uskoro. Ali volela bi da se to imaš u planu. To je ono što bi ja volela i što meni kao moje telo, kao ja samo što govorim, to sam govorila i u prethodnom odnosu. Da, volela bi, to mi je nekako želja da ostanem i da se ostvarim kao majka i da nastavim negde svoj život dalje. Hoćeš li sutra kada te neko pita za reality reći blame je što sam bila tamo i što sam to pokazala ili ćeš reći to sam ja bila? To sam ja, uvek kažem da sam to ja i nikad nisam sve to negde ponižavala i pljuvala, prosto ja ne mogu da obrišem sve to, to je prosto moje odrastanje. Ja sam odrasla u tom projektu, ja sam odrasla u ovoj beloj kući, mene ova bela kuća stvorila, mene je Pink stvorio,
prosto zahvalna sam. Koliko god da sam ja pravila gluposti i štete toj kući, opet ja sam u svemu ovome se izdigla. Ova kuća mi je opet donela i da imam neko drugo primanje i prihode i da budem interesantna ljudima i da mogu i da zaradim i vamo i namo. Znaš, sve je to negde, sve ima negde svoje i vrline i mane u celom ovom poslu, tako da uvek će mi biti negde u glavi da sam ja onako ipak odrasla ovde, ali bi voljela da negde i sa ovom celom emisijom večeras bude negde moje poslednje iskreno obraćanje i vama dvoma. Pa mi to ne bismo voleli, ali ajde. Ali trenutno u ovom momentu mislim da mi je to potrebno i da treba negde da završim sa svim ovim što sam večeras rekla i da vam kažem da drago mi je što sam i sa svima radila i da se izvinim svima prema kojima sam bila gruba. Žao mi je i da negde znaju da uvek će imati moje otvorena vrata. Uvek ću moći da se čujem sa nekim, ali prosto da negde pokušavam sad svoj život da svedem na minimum, da pokazujem javnosti. Mislim da je to negde najbolji korak za mene i za moju porodicu. Čekaj, na ivici si suza. Šta se to toliko desilo da se ti povlačiš od svega? Prosto shvatila sam da više nisam negde za ovo. Shvatila sam da sam možda previše sebe istrošila, da sam previše uvukla svoju porodicu u sve ovo, da sam previše dala, a ništa nisam dobila. Skoro ništa. Tako da to će shvatiti ko kako treba da shvati, ali mislim da je negde onako... Mislim da svako od nas zaslužuje da ima opet neki svoj mir. A možda kad budem negde tamo spremna, vratit ću se ponovo. Možda sa novom pesmom. I to ima isto da vam kažem. Pa to je... Sam bila kod drugarice, moram pozdraviti moju drugaricu Tijanu Gajić ovako javno i da kažem da ima jednu takvu dobru pesmu, inače i ona je zadužena i za moj styling, da vam kažem da ima jednu takvu dobru pesmu i negde se razmišljam kao snimila bih je, ali opet kažem baš šta će mi opet, moram u medije. Ali onako baš je pesma za mene. Ali ideš s pesmom, ideš sa nekim zvanjem. Vidjet ću. Čekaj, moram i da te pitam, evo samo od ovih svih potvrđenih koji ulaze, sa većinom si bila u dobrim, lošim odnosima, toplo, hladno, ko ti je nekako najviše fake ko ulazi? Onako, Joj, Anđela, ne znam, ne volim tu devojku nekako. Mislim, ne volim, nije mi ta devojka, ne znam, nešto me budi, oduvek me budi kod nje, nije mi nešto i to... Đuričić kada kažemo. Da, ona, ne. Ovo ostalo nije mi ni bitno. Nije Viktor, gledamo da nije Viktor. Da, i on je sa vama, da. Pa dobro. Ali u svakom slučaju, znate, ne znam, vidjet ćemo sve šta će biti, ali opet sa vama će ostati naravno. Ali tu smo, ako bude pesma, pa lepo ćemo i to podržati, naravno. Topić, ostavljamo to da Ajde, srećno večeras sa Viktorom.